Druge večeri 13. pozorišnog festivala publika je imala priliku da u dvorani Park gleda predstavu Nosorog Narodnog pozorišta Kikinda sa Marinom Vodeničar i Markom Gverom u naslovnim ulogama. Predstava je rađena po tekstu Ežena Ionescoa, rumunskog i francuskog dramskog pisca, jednog od utemeljivača pravca teatar apsurda koji je Nosoroga opisao kao čoveka primljenih ideja. U vreme velike egzistencijalne krize u jednom provincijskom gradiću svi stanovnici počinju polako da se pretvaraju u nosoroge i grupišu se u krdo. Nosorog preispituje fanatizam masovnih ideoloških zaslepljenosti tokom krupnih društvenih promjena i položaj pojedinca nasuprot psihologiji mase ili stada. Kroz iskustvo lokalnih, socioloških i političkih promjena ovo postaje priča u društvu koje regresira ujedinjujući se u jednoumnu masu ili krdo. Zanima me pojedinac koji tada mora da donese izbor. Ovo je priča o izborima u trenutku kada je opstanak regresivan po društvo i pojedinca, reči su režiserke Snežane Trišić. Predstava koja je proglašena za najbolju dramsku predstavu na 65. festivalu profesionalnih pozorišta Vojvodine, aranđelovačku publiku podstakla je da preispita masovne pojave i fenomene. Ostale uloge u predstavi igraju Đorđe Marković, Nikola Joksimović, Dragan Ostojić, Slavoljub Matić, Marija Ostojić, Miljan Davidović, Jožef Pocik i Milan Vujić. Vidi čuda! Ja sam, šta bi je to nosio? Podigao je prašinu. Glumac Marko Gvero smatra da delo Ionescoa i priča o malom čoveku koji pokušava da zadrži svoj identitet korespondira sa sadašnjim vremenom. Pa Nosorog, ja mislim da je, ako ne grešim, 30 i neki nastao, jel li 50? Ne, 50. Dobro, da. Ovi Nosorog je priča Ionescoa koja je on tada pisao pojavi fašizma zapravo ili nekog uopšte jednog jednoumlja i jedne jednobraznosti koja je zavladala nekom planetom, a to što ste rekli da korespondira negde sa našim vremenom, ne samo ovde kod nas, nego uopšte generalno, i jeste ono što Ionesca čini klasikom zapravo i velikim pisem. Sneža Trišić je to prepoznala i mislim da je odlično izvukla tu njegovu priču. Komac se takođe naš u njenoj režiji čak je vadila delove iz, kako se zove? Masakrarije, takođe Ionescove, to je ovaj govor ovog funkcionera, političara, šta god već, medijatora, šta god već predstavlja. Da, imamo i citat iz Ćelove pevačice. To bi bilo. Zapravo priča o tom, o jednom malom čoveku koji ne pristaje i pokušava da zadrži nekakav svoj identitet, individualizam, i ne pristaje na tu jednobraznost i jednoumlje. Samim tim postoje outsider kako je bio u društvu, tako i je i ostao outsider u tom momentu kada se taj svet promeni. Kako je to? Biti sam u takvom jednom svetu, on očigledno gubi bitku, iako ne želi da se preda, ali se suprotstavlja najviše što može. Sudara se čak glavom sa Nosorogom, što negde metaforički i predstavlja nekog sukob mišljenja, nekog stava, neke misli. Pa bilo je veoma teško, mogu vam reći, zato što prvenstveno je bilo teško na samom početku pronaći
nekakav ključ kako ispričati tu priču, samim tim što počinje, kao, inače, pošto počinje, što jeste drama apsurda, trebalo je naći jezik, onako da se svi oko tog jezika, i da počnemo da govorimo zajedno taj jezik koji može da prenese tu ideju publici. To je bilo ono što je bilo negde najizazovnije i u samom radu. Posle kada smo i našli taj ključ, onda smo počeli da se igramo zapravo i da gradimo tu predstavu. Marina Vodeničar, kojoj je poverena uloga Daisy, kaže da nije sigurna da li publika koja nije pročitala komad po naslovu može da pretpostavi o čemu se u predstavi radi, jer sam naslov ne definiše mnogo, ali publika brzo može da shvati metaforu nosorogizma jer je ta tema vrlo aktuelna. Ako se čovjek zamisli, može da definiše, ne znam, neku životinju koja je kao tvrdokožac, pa ono, obraz kođoni, tako nešto, mislim, ko se zamisli, ali neko ko poznaje UNESCO može da pretpostavlja da je to komedija apsurda, kao što je ova priča, ova naša predstava i počne kao neka komedija apsurda, pa se posle, čak posle sve ozbiljnije i ozbiljnija i prelazi u melodramu i šta ja znam. Tako da, ali vrlo brzo mogu da shvate tu metaforu o toj psihologiji mase o kojoj ova predstava govori u suštini. Ono, vrlo brzo se shvati da ta pojava nosorogizma, nosorogitisa je u stvari metafora za to preobražaj ljudi u društvu koji postaje masovani i to što je rekao kolega kao psihologija, mislim, jednoumlje. Tako da, ne znam, ko ne zna UNESCO i to ne poznaje, da li po nastavu može da nešto zaključi, ali u svakom slučaju je iznenađenje jer je predstava aktuelna tema i kod nas pogotovo trenutno vrlo, tako da je dobra u tom smislu. Đorđe Marković rekao je da predstava postavlja pitanje integriteta uopšte, a gubitak integriteta je najopasniji. Zato što je utapanje u masu i razmišljanje jednim mozgom, jednim jezikom ili jednom glavom, što god to značilo, iz jednog formata je najopasnije. I onda je sve moguće i sve dozvoljeno. U stvari to kako se čovjek ponaša kada ugugla i kada jednostavno nema potrebu da nešto proispituje. U stvari taj od životinja, taj debelokožac nema potrebu da bilo šta dovodi u pitanje. I to je najopasnije. Kada čovjek prestane da dovodi u pitanje, onda nastupa to jednoumlje, da li je to fašizam i da li je neki druga vrsta totalitarnog nekog režima, sistema, mi smo u toj priči. I naravno da je onda se odražava na pojedinca, da li će pojedinac to da pristane ili neće, to je njegova odluka. Da li će da krene za tim krdom ili stadom, to je opet njegova odluka. Tako da je na ličnom nivou šta to sve čovjek treba da isključi u sebi da bi krenuo za stadom i ko je podložan tome da se prikloni stadu, ovde se ispostavlja da su podložni 99%, a da je 1% slobodoumnih mislećih ljudi. To je tako, prilike, statistika je tačna. Mislim, na svetskom nivou, a ne samo kod nas, tako da je ovaj univerzalan komad u tom smislu. Potpuno. I aktualan i dalje, bez obzira što je prošlo 60 godina od njegovog. Od njegove praizvedbe. Tako da je to preispitivanje u svakom slučaju da postoje ovo. Gde smo i šta smo? Glumac Dragan Ostojić, koji u predstavi tumači dve uloge, smatra da je realnost apsurdnija od Joneskovog dela. Mi malo delujemo onako kao odemo u pozorište pa gledamo šta kolega pristojno, a apsurdnija je realnost. Tu smo mi malo slabiji. Tako da nije to toliko, ne bih rekao toliko revolucionarno i opasno. Pozorište je na kraju krajeva tu da opomene. Mislim, ne može čak ni da dosegne ni do toga često, nego postane više uteka. Danas je više uteka nego opomene ili nešto revolucionarno, što ima, naravno mi svi lično imamo potrebu da menjamo, učestvujemo u promenama, da mi nas menjamo, ali koliko se može. Mi imamo neku malu priliku tamo na sceni. U
okviru pratećeg programa festivala koji je vodila Jelena Stajkovac, glumci Ana Sofrenović i Irfan Mensu razgovarali su o glumi i pozorišnim festivalima. Sa velikim zadovoljstvom poželjela bih dobrodošlicu našim divnim gostima, velikim umetnicima Ani Sofrenović i Irfanu Mensuru. Hvala vam što ste došli da posetite naš divni festival u koji smo uložili zaista puno energije, za koji smo dobili veliku podršku. Pa eto, neka prva tema za razgovor bude u festivalskom maniru, pošto sam juče na otvaranju govorila o tome da u gradovima koji nemaju repertoarska pozorišta, festivali zaista predstavljaju potrebu i da su festivali jedini način da se izgradi kulturno jezgro u jednom gradu, u jednoj sredini koja pozorište nema. Pa ajde malo da popričamo na tu temu, koliko su zapravo festivali značajni. Imam razloga da pričam o svim tim gradovima u kojima sam radio kao o mestima koja su isto toliko kreativna kao što je Beograd. Iz prostog razloga što vi naiđete na ljude, a ne tražite geografiju. Ja kad odem u Niš, Zaječar, Mostar, Vršac, ja tamo se ne bavim geografijom, ja geografiju upoznam, a sa ljudima radim. I shvatam da u tim sredinama i postoje isto tako kreativni ljudi kao što postoje i u Beogradu, gde sam isto tako radio, možda i više predstava nego što sam radio okolo, ali postoji kod nas jedno uvreženo mišljenje da ono što nije u Beogradu kao nije toliko vredno pažnje ni vrednovanja jer se ne događa u Beogradu. Ja mislim da to je apsolutno jedno iskrivljeno mišljenje o sredinama koje pokušavaju da naprave nešto kreativno u tim sredinama, da li je to pozorište ili neki filmčić ili neki dokumentarni filmčić ili uopšte, ne znam, tribina. Nema nikakve veze da li je to centar ili nije centar. To je jedna stvar. Druga stvar, kad pomenuste tu količinu festivala zaista ima mnogo. I sad ne znam da li uopšte treba pričati o festivalima ili o smotrama. To je velika razlika. Festival je nešto gde se dodeljuju nagrade, a smotra je nešto gde se dodeljuju priznanja. I kod nas se stalno meša nagrada i priznanje. Nagrada je kad te neko nagradi nečim. Nagrada je čak i finansijska. Jer tad si dobio nagradu. Uz zvanje da si najbolji, ne znam, scenograf, najbolji glumac, najbolja mlada glumica, dobiješ nagradu za to, a nagrada je i financijska. Mi stalno kao da pokušavamo da zanemarimo šta se nama dogodilo. Nama se dogodio ogroman udar, iz koga bi mi nekako da preveslamo iz 80-ih na 2017. To je nemoguće, jer su se umeđu vremenu desile mnoge generacije. I upravo smo imali jedan zanimljiv razgovor u tome šta te međugeneracije. Evo sad gledam prosto profil ljudi koji ovde sedi, starija generacija koja pamti, koja razmišlja slično kao i mi iz tog vremena, 80-ih, 70-ih i mlađe generacije koje su upućene na knjige i tako, ali ovde ćete teško zamisliti nekog od 17-18 godina. E kako te ljude dovesti? Jer to je suština kako te druge ljude vratiti pozorištu. Ono što mislim da je bitno, da festivali su nekada imali, bilo ih je manje, bili su smotre i bili su mesto predstavljanja. Je li tako bilo? To je bilo mesto gde ćemo videti najbolje od onoga što imamo. Sad imaju potpuno drugu funkciju. Ova suština festivala po manjim mestima je postao jedini način da mnogi od tih predstava dođu tu. Zato što se oko festivala lakše skupe sredstva nego oko pojedinačnih predstava koje možda mogu mnoga mesta dođu jednomesečno, u neka i jednom u tri meseca, a negde i dva put godišnje. Znači, festival je jedina forma na koju reaguju neki fondovi. I kao kad kažeš festival, ok, imamo šansu 5 dana u konzistenciji da imamo nešto što ne možda
organizujemo na 6 meseci ili godinu dana. Tako da imaju potpuno drugu funkciju. Zašto na ovoj tribini nas sedi? Ja mislim da će na ovoj tribini za nekoliko godina sedeti mnogo više ljudi, mnogo mlađih ljudi, ali to iziskuje sasvim drugi pristup nego što je postojao pre 20-30 godina. Mislim da je jezik kojim govorimo sa festivala drugačiji postao, zato što mu je funkcija drugačija. Da bi vratili tu, moje uverenje je da od sve digitalizacije, od svog 2D, a ja to zovem 2D, jer ja mislim da je sve prešao u 2D tom digitalizacijom, 3D i 4D posto skuplji. Ja mislim da pozorište ima budućnost skupoće. Biće skuplje. Biće skuplje kao iskustvo. Jer sada iskustvo postaje ono što je najskuplje, a ne informacija. Jer informacija je, evo, svakome u džepu, jel? Prema tome, devalvirala je, tako je, koliko je sad, devalvirala je u vrednosti. Ranije je informacija bila najveća stvar. Sad je informacija sekundarna, jer je svima i detetu 2 godine i nekome... A informacija se na različite načine. Na toliko različite načine. Kako jedan festival da ima istu snagu u vreme kad je bilo jedan fiksni telefon u kući i jedan, dva kanala na televiziji? Ne može da bude isto živo izvođenje u toj prostoru i u prostoru 150 kabel kanala i celog interneta. Ne može da ima istu snagu. Ali gde mu je vrednost? Samo je na drugom mestu. Po meni je vrednost u okupljanju, vrednost u tome što vi kažete, ja odvojim svoje vreme, koje više sve skuplje vreme, vreme postalo jako skupo, jer smo svi toliko dostupni. Znači, ako ja odvojim 5 dana, to je bilo skuplje nego kad odvojim 5 dana pre 20-30 godina. Ljudi koji su u radnom odnosu, koji tako funkcionišu. Mlade kako dovesti ovde? Samo kao experience. To je onaj novi rang, nova vrednost koju oni sada imaju, sasvim neke druge sadržaje, ali nisu daleko od ovih. Samo ih mi možda nismo prozvali na način koji oni razumeju, nego ih još uvek prozivamo iz forme koja nama bila zanimljiva pre 20-30 godina. A to je da je festival jedna smotra, da gledamo najbolje, da pričamo o najboljima, da dajemo, što ti kažeš, priznanja ili nagrade i da se okupljamo. Sad to ima mnogo veću težinu. Mislim da je ovo vreme kad to ima mnogo veću težinu. Mnoga mesta neće videti predstave ako nema festivala. To sad nije pitanje elitizma. To je sad pitanje potrebe. I to je sad jedan sasvim novi rang. I ono što mi je uzbudljivo, po meni, ja mislim da si Irfan jedan od prvih umetnika iz Beograda koji je krenuo da ozbiljno radi van Beograda. Da postavlja predstave u Nišu, u drugim gradovima, da režira, da širi svoju produkciju, znači nije više samo bio glumac i u slovensko-dramskog, ili tako, i medija, nego je postao glumac koji režira, na drugim scenama radi sa drugim glumcima, prenosi sve ono kroz što je prolazio, on je imao vrlo malo dodirnih tačaka sa njima pre 20 godina, tako, u tom direktnom kontaktu. Da. Jesam u pravu? To je jedna promena. I takvih promena je sve više. Da.